protekle nedjelje završena i letnja sezona na bazenima sportsko-rekreativnog centra Petnica. Valjevci su mogli da uživaju sve do 15. oktobra u petničkim bazenima. Tim povodom gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus ovoga jutra je gospodin Željko Ostojić, direktor ustanove za fizičku kulturu Valis. Pa Željko, pre svega dobro jutro i negde da krenemo od kraja ove kupališne sezone. Ona je završena, čini mi se, na najlepši mogući način. Protekle nedjelje su u Petnici održane igre bez granica na kojima su učestvovale valjevske osnovne i srednje škole. Dobro jutro i vama, pa eto, kao što ste i sami rekli, negdje je bila zamisao da zatvorimo sezonu jednom lepom organizacijom i da u tu organizaciju uključimo sve osnovne i srednje škole. Eto, zaista taj dan onako neka bude, da kažemo, jedna tačka na ovu sezonu, jedna svetla tačka. I eto, to je što se tiče od nas ove godine na bazenima. Eto, zaista je bilo puno tog dana kada su se održavale igre bez granica, dosta dece se i odazvalo, oni su bili sa nastavnicima u Petnici. To su one igre koje smo mogli da gledamo negde i na tešnjarskim večerima u igrama bez granica koje su se odigravale već nekoliko godina. Pa tako je, na tešnjarskim večerima smo ugostili, da kažemo, Šabac i Ub u našem gradu, a ovaj put zaista, znači, želimo da ovo postane tradicija i da svake godine na kraju sezone uključimo sve osnovne i srednje škole Valjeva i da pružimo radost i energiju kakva je bila i u sredu. Eto, živali su i posetioci koji su bili u tom trenutku na bazenu, nije im smetalo što nisu mogli da koriste olimpijski bazen, eto, sve dođio sam tome iz prve ruke. Eto, negde, ova sezona jeste počela malo kišovito, što se svakako odrazilo i na posetu tih prvih nekoliko nedelja, no čini mi se da je do kraja sezone negde sve došlo na svoje mesto što se tiče posete. Verujte da čim je krenulo toplo vreme i krajem juna, čim je sunce, da kažemo, stiglo u naš grad, a samim tim i na sportski kompleks u Petnici, sve se to nadoknadilo. Bile su tolike gužve u početku gdje smo i sami svedočili time da je to bilo, da kažem, neverovatno i fenomenalno, eto, u isto vreme. Eto, pretpostavljam, kada je veliki broj posetilaca u Petnici, da nije jednostavno održavati čitav bazenski kompleks i da sve funkcioniše u najboljem redu. Pa sami ste rekli, ali eto, ja sam zaista ponosan na svoje službe i na ljude koji su radili u Petnici. Kažem, ja ponovo negdje volim da to istaknem, da svako leto u Petnici i Petnicu drže, čuvaju, uređuju diskretni heroji ovog grada, jer Petnica je nekako letnje srce Valjeva i zaista veliki trud i rad da se sve održi na visokom nivou, da ne bude incidenata i da zaista ljudi mogu i da uživaju u onom jedinstvenom ambijentu u, da kažem, nadomak grada. Ono što je svakako uticalo na posetu ove godine jeste i činjenica da su učenici osnovnih i srednjih škola prvi put ovog leta imali besplatan ulaz, do sada su imali popust na kartu, ali eto, ove godine je bilo besplatno. Pa uz inicijativu koja je pošla iz kancelarije gradonačelnika gospodina Lazara Gojkovića, mi smo u ustanovi pozdravili i sproveli tu inicijativu, da kažem da su karte bile besplatne za sve naše učenike grada Valjeva. Tako da, eto, nadam se da će se ta inicijativa i nastaviti u narednim godinama i svedoci smo bili da je ta akcija prošla uspešno. Eto, da ne zaboravimo, ni najstarije, oni već tradicionalno imaju popus na kartu, eto, to traje već godinama, nadam se, neće biti nikakvih prepreka da se to nastavi u budući. Pa kada je priča o kartama ili o samom, da kažem, ekonomskoj isplativosti sportsko-rekreativnog centra Petnica, ja vrlo često napominjem da mi nismo osnovani da stvaramo prihode, mi smo osnovani da stvaramo uslove za rekreaciju i da održimo sistem. Sistem evidentno i vidljivo je bilo da je održiv, čak i u velikim gužvama i u velikim navalama uz male poteškoće uspjeli smo da održimo higijenu vode, uspjeli smo da održimo red. Zaista zahvalio bi se još jednom, moram da istaknem spasilačku službu koja je u najvišim temperaturama, u najvećoj gužvi dala svoj maksimum.
i zaista sam ponosan na sve svoje ljude. To negde kada već pričamo o cenama karte, eto, ukoliko uzmemo samo u obzir koliko su se povećale cene svega onoga što utiče na to od električne energije i drugih energenata, ipak cena je ostala na nekom nivou kao i ranije ulaznica. Pa da kažem, cena je izuzetno niska, samo se osvrnite okolo i pogledajte koliko koštaju bazenski kompleksi, a mogu da kažem, pošto je to u branši sam, i komšije drže visoke cene, a opet je to nedovoljno za održavanje sistema, oni zarađuju više na ugostiteljskim uslugama. Sportsko-rekreativni centar Petnica održava grad Valjevo i ja još jednom u ime, da kažem, ustanove za fizičku kulturu Valis mogu samo da se zahvalim i gradu Valjevu što prepoznaje naš potencijal i što zaista ulaže u sportsko-rekreativni centar Petnica, a samim time čini dostupnim svim kategorijama građana i letnje kupanje na bazenu. Zaista, tokom ovog leta organizovano i dosta nekih dodatnih sadržaja na petničkim bazenima. Bio je tu kamp za decu, ali i tradicionalna škola plivanja koja se to održava već duži niz godina. Pa mi smo počeli letnju sezonu sportskim igrama na Petnici, gde smo u okviru, da kažem, prvih sunčanih dana održali u turnire u standardno u basketu, fudbalu na pesku, odbojci na pesku. Ono što je bilo zanimljivo, bilo je zanimljivo i takmičenje u zgibovima i što je obeležilo taj dan su skokovi u vodu za najmlađe sa spasilačke kule i ti aplauzi i ta energija i ta druga runda skokova kad su se klinci kvalifikovali sa startnih blokova i prešli na spasilačku kulu, eto, video sam da su svi pozdravili ne samo roditelji nego i posetioci koji su se zatekli tu. Zaista, eto, bio je to jedan, da kažem, fenomenalan dan. Kasnije su usledile druge aktivnosti o kojima se pričalo u gradu i čak, šta više kažem, sportski sektor ustanove za fizičku kulturu Valis je ovo leto uradio jedan izuzetno značajan i dobar zadatak za sve naše sugrađane koje su leto provodili u Valjevu. Da, dosta je tu bilo nekih inovacija ove sezone, nadam se da će nešto od toga postati i tradicija. Naprimjer, taj kamp, eto, deca koja su učestvovala, njima je zaista bilo jedno specifično iskustvo, boravili su tu u okviru sportsko-rekreativnog centra, imali su neke aktivnosti tokom čitavog dana, poput podizanja zastave i ostalih kamperskih, tako da kažem, aktivnosti, zaista poneli su dobre utiske odatle, čini mi se. Pa sama koncepcija kampa, roditelji dođu, ostave dete, mobilni telefoni su bili, da kažem, pod znacima da zabranjeni u kampu, mogli su da pozovu roditelje i tu je se sva priča o mobilnim telefonima završavala. Ali šta je interesantno? Interesantno je da deca nisu ni tražila mobilni telefon. Da uopšte niste mogli da nađete decu koja u kampu gube vreme po, da kažem, nekom Instagramu ili Facebooku. Dan je počinjao sa jutarnjom gimnastikom u 7 ujutru, podizanjem himne, podizanje zastave, pardon, uz himnu, gde su deca to zaista prihvatila fenomenalno. Taj patriotizam živi u nama i raste zajedno sa nama, samo ga treba postaći i treba ga usmeriti u, da kažem, pravom smeru, u ljubavi prema, na prvom mjestu, svoje porodici i svom gradu. Što se tiče ostalih aktivnosti, evo, kažem, dovoljno je reći, spasioci su držali spašavanje o bezbednosti na vodi. Imali smo školu jahanja, imali smo sokolarenje, što je fenomenalno, deca su mogla i to da vide. Luk i strela, dolazili su nam u posetu profesionalni ronioci sa bocama, gde su deca zajedno ronila sa njima, prošli neki, da kažem, prikaz nekog kursa. Imali smo izlet na Petničko jezero, ustanova za fizičku kulturu je zadnje 2 godine i nabavila, da kažem, i šatore i sve ono što je potrebno da mi održavamo takve jedne aktivnosti. Gumene čance, sub daske i sve rekvizite da deci zaista bude ugodno. Evo, roditelji svedoče i nasmejana lica klinaca u, da kažem, smenama. Za mene je kamp bio hit ovog leta, zaista. Pričalo se po tome u gradu, pa neka ostavimo našim sugrađanima i onim klincima koji će pamtiti taj kamp, da više pričaju o tome. Mi smo bili tu, realizovali ga i sad, eto, da vidim da čekamo. Eto, njima su ostale neke lepe uspomene na ovo dugo i toplo leto, da tako kažemo. No, eto,
Još jedna stvar koja je velika novost na petničkim bazenima jeste svakako i rampa za osobe sa invaliditetom kojim omogućava da sada bez problema uđu u onaj neplivački deo olimpijskog bazena. Pa ponovo jedna inicijativa iz kancelarije gradonačelnika koji zaista misli o svim kategorijama i daje nam i ideje, a mi smo tu da ih sprovodimo. I osobe koje do sad nisu mogle da fizički, tehnički uđu u bazen, omogućeno im je i posle postavka te rampe zaista imali smo čak i neke nove posetioce koji su tu došli i moramo da mislimo o svim kategorijama naših građana, mi to pokazujemo negde delima i malim koracima idemo napred. Jeste ta pristupačnost negde i neka evropska norma i zaista je lepo kada se vidi da se u tom pravcu razmišlja i ovde kod nas u Valjevu, no eto polako kada je zatvorena, stavljena tačka na ovu letnju sezonu, kreću pripreme za taj zimski deo i na petničkim bazenima, pretpostavljam da polako počinje i ta postavka balona i svega onoga što je potrebno za zimu. Pa tako, evo, sezona je se završila 15. septembra, tradicionalno polako pripremamo da možemo da podignemo balon. Eto, ima još, da kažem, nekoliko dana do podizanja balona. Podizanje samog balona je živa stvar, zavisi nam i tekako od vremenskih uslova, jačine vetra, tako da nadam se da ćemo u najkraćem mogućem roku, bar zbog naših vaterpolista koji su ponos ovog grada, zbog plivača i svih rekreativaca koji traže svoj trening i rekreaciju i dalje na bazenima u takozvanoj zimskoj sezoni, ako još uvijek jesen, jel, biti maksimalno ekspeditivni i da će balon biti već do kraja septembra najkasnije otvoren za sve kategorije. Pretpostavljam da se tu stvari neće menjati što se tiče termina, na to su Valjevci već naviklenih termina koje su za popularno nazvano za građanstvo i za treninge, se tu stvari neće puno menjati. Neće biti značajnih pomeranja. Eto, Ustanova za fizičku kulturu Vali se polako, sportski sektor se polako seli u druge objekte, pre svega u Dom sportova Svetomir Đukić, koji je nedavno i renoviran i što se kaže uveden u upotrebu. Tu se tokom prošle godine održavala školica sporta koja se zaista pokazala dobro, vlada veliko interesovanje za nju, pre svega i kroz partnerstvo sa preškolskom ustanovom Milica Nožica. Čini mi se da su deca dobro prihvatila taj program. Pa eto, ja sam već i rekao kroz nekoliko intervjua da sam izuzetno ponosan na to, da sad trenutno se priča o uvođenjem nastave fizičkog vaspitanja u niže razrede. Mi smo Valjevci to uradili mnogo pre same ideje, ne samo pričali nego realizovali. Svedoci ste da smo od prošle godine počeli taj program i da je saradnja sa preškolskom ustanovom već ostvarena i da će to u toku narednih godina biti samo podignuto na viši nivo. Samim tim i u večernjim terminima organizovali smo za naše najmlađe školice sporta, školice borenja, školice gimnastike. Trudimo se negde da Ustanova za fizičku kulturu kroz realizaciju stručno-pedagoških programa zaista odradi svoj deo posla. Šta je to? To je ona baza sutra, ne samo baza za sport, nego uopšte baza za život. Vi kad dovedete decu iz preškolske ustanove i kad oni krenu polako strojevim korakom, kad ih naučite da stanu u vrstu, kad ih naučite da saslušaju profesora, a to zaista rade fenomenalno, naša deca su fenomenalna, samo treba raditi s njima, treba ih usmeriti, ne treba ih samo ostaviti negde i dati mobilni telefon u ruke. Znači, to je negde naša suština i mi kao ustanova želimo da nosimo taj deo posla, da te buduće generacije negde, ne da izrastu oni u, neko će zaista postati profesionalni sportista, treba da odrastu u zdrave ljude, u čestite ljude, da sutra u Valjevu zadržimo što više kvaliteta, što više dobrih lekara, elektroinženjera, mašinskih inženjera, advokata, zaista, znači moramo malo i mi kao ustanova uticati na to, a šta mi to radimo? Mi otprilike, da kažemo, negde kopamo temelj kako bi sutra imali neko zdravo odrastanje. Usmeravamo ih kroz naše školice u sportske klubove i još jednom ponavljam, svaki uloženi dinar u sport je ušteda od 3 dinara u zdravstvu.
A negde čini mi se da je upravo taj osnovni i prvi korak razvoja tih nekih fizičkih i motoričkih sposobnosti dugo bio zanemaren, da su deca svesno ili nesvesno bila gurana u taj profesionalni sport u jako ranom uzrastu. Pa ja se slažem, kao ovo sad mogu da govorim sa strane pedagoga. Da, znači profesora fizičke kulture, jer po vokaciji ja jesam profesor fizičke kulture, da jednostavno pustite decu da se igraju. Mi se igramo s decom. Uvodimo ih u sistem, da, mi ih uvedemo u vrstu, ali mi se s njima igramo, jer šta ćete sa uzrastom od 6 do 7, 8 godina nego da ih privolite u sport kroz igru, to je suština. Ima vremena zaista za usmerenje, i za ima rezultat. Vremena za rezultate, nadam se da će to shvatiti naši treneri, ali evo, da kažem, situacija je sve bolja i bolja, a dokaz su i na republičkom nivou, mi smo sportska nacija i dobro mi negde idemo što se tiče tog dela, nadam se da ćemo malo što se tiče infrastrukture otići na viši nivo i da ćemo zaista imati uslove da realizujemo sve one naše ideje, a mi u samom gradu i svedok sam da i gospodin Lazar Gojković i te kako radi na tome i da ćemo zaista se potruditi da se sve one ideje i obećanja naravno i ostvare. Da, ali čini mi se da je krucijalan korak u svemu tome bilo upravo to privođenje doma sportova na meni i činjenica da Valis konačno gazduje tim prostorom, što je i otvorilo mogućnost za realizaciju tih brojnih programa koji su ranije svesno ili ne bili zanemarivani. Pa, prostorom gazduje grad, znači bivši Partizan, sadašnji Dom sporta, general Svetomir Đukić je vlasništvo grada Valjeva, ustanova samo upravlja, da kažem, tim prostorom, nadam se da ćemo tu i ostati. Jer ideja je da to bude, da kažem, neka baza rekreativnog sporta, sporta najmlađih, odakle će da se šire dalje u sportske klubove. I ne nadam se, nego dok god sam tu, obećavam da će programi, da će stručno-pedagoški rad na tom mestu biti na sve višem i višem nivou. A taj stručno-pedagoški deo Valisa se jeste prilično pojačao u poslednje vreme? Pa od 0 na 5. Eto, jednostavno, ja kad sam došao u ustanovu, nije bio ni jedan profesor fizičkog vaspitanja u ustanovi, što je za mene bilo poražavajuće. Šnele je već bio u penziji nekih manje od godinu dana. To bi bilo isto kao da dođete u dom zdravlja, da nemate ni jednog doktora, mislim, neverovatno. Sad trenutno ima 5 profesora fizičkog vaspitanja i nadam se da će ta tendencija otići i više, jer po ovoj gradu nekih 60.000 stanovnika i zaista ima dece u ovom gradu i imamo mi prostora da svu decu ugostimo u našim objektima, da se igramo sa njima sporta, da ih usmerimo negde u sport i da oni odatle izađu sa zadovoljni i sa nekim dobrim uspomenama sutra kad postanu ljudi. Eto, čini mi se da je ovaj razgovor bio baš lepa pozivnica za sve roditelje dece, pre svega preškolskog uzrasta, ali i nešto mlađih, da se raspitaju kada bude krenula školica sporta ove jeseni i da svakako upišu decu. Pa školica sporta već kreće u nekih nedelju do dve, završava se, privodi se kraju ta, da kažem, treća faza rekonstrukcije, jedan drugi deo slačionica, završavamo, tako da, eto, već čim ova, da kažem, vrućina, odnosno ovi topli dani prođu u naredne 2-3 nedelje, eto i nas tamo u Domu sporta, ja vas pozivam da dođete i da pogledate uživo i da ispratite kako zaista ti naši programi funkcionišu. Naravno, hvala vam gospodine Ostojiću na izdvojenom vremenu i na gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus.